U prvih 7 meseci ove godine hidroelektrana Pirot proizvela je 102 miliona kWh struje, čime je za preko 50% premašila godišnji plan. Kapacitet pre svega zavisi od hidrološke situacije koja je u prva 3 meseca ove godine bila izuzetno povoljna. U kasnijem periodu je to prilično opalo. Da bismo evo sada imali malo bolju hidrološku situaciju unazad nekoliko dana zbog ovih padavina, u svakom slučaju zaista je tako, povoljni su bili uslovi što je omogućilo takvu proizvodnju, ali sigurno da ne bi došlo do ostvarenja takvog plana da nije bilo pogonske spremnosti mašina i ljudi. Remont postrojenja počinje sledećeg meseca. Na tim poslovima, osim zaposlenih, bit će angažovani i članovi omladinske zadruge Pirot. Ove godine će biti uobičajeni obim remontnih radova. Remont bi trebalo da počne 17. septembra. Čekamo naravno odobrenje našeg dispečerskog centra. Trebalo bi da traje 25 dana i opet kažem uobičajenog je obima. Naravno, bit će angažovana i radna snaga preko omladinske zadruge sa kojom smo negde krajem juna potpisali ugovor, tako da se ja nadam da će 10-15 ljudi biti angažovani u tom periodu. Da vidimo kakva je situacija sa agregatima, sa svim proizvodnim kapacitetima, sa dovodnim tunelom kako bismo mogli da naredni veliki remont 2019. godine pripremimo i uradimo na adekvatan način. Hidroelektrana Pirot radi 3 puta nedeljno zbog potreba gradskog kupališta.